prijatelj emisije Globifer Forte. Svi je znamo kao nasmejanu i vedru i bilo je lepo videti da je ostala ista sve ove godine. Kaća Rašić je jedna od onih žena koja je svoju karijeru izgradila kvalitetom i upornošću i lepo je čuti da posle duge pauze koje je napravila zbog porodice nastavlja gde je stala. Iako se mnogo toga promenilo u njenom životu poslednjih godina, ona nije. Ostala je svoja, samo zrelija i sa jasnijom idejom šta želi, a šta ne. To je bio moj rizik od samog početka i shvatila sam da nema tih para koje bih ja mogla da zaradim. Pritom ja ne bih mogla ni da zaradim tolike velike novce jer nisam ja ta. Ni moja karijera nikad nije tim tokom tekla, niti sam mogla na dugme da je prešaltam i da postanem nešto drugo. Posle velike pauze koje sam pravila kada sam, da kažem, ajde, zaledila malo tu karijeru zbog putovanja u inostranstvo, prateći Sašu i njegovu karijeru kao profesionalnog sportiste, jer rodila dvoje dece u inostranstvu, pa sam za to vreme nisam pevala. Ali kad sam se vratila, rešila sam da se vratim bukvalno sa tog mesta na kojem sam bila kada sam napravila tu veliku pauzu. Jer da sam postala neko drugi prateći trendove, to bi bilo, ljudi mi ne bi verovali, bila bi smešna i tek to bi bio onda debakl, ono, totalni. I nisam možda htela da se povinujem trendovima najnovim, jer mislim da je to i za mlađe. Ja sam, eto, već 42 pune godine imam i moje vreme je bilo zaista u tom nekom piku kada sam imala između 22 i 32, ajde da kažeš, i to je bilo to. Sve posle toga jednostavno radiš, ja volim dan danas da pevam, ja mislim da ću voliti da pevam dok god budem bila živa, da je to nešto što ne, to više jeste to moj posao, ja od toga zarađujem, ali je to nešto mnogo veće od samog posla i ljubavi prema poslu. Jeste bio rizik da budem, da ostanem u pop muzici, ali šta da radim, ne mogu drugačije, ne ide, zamisli sad mene da ja sad se oblačim kao neka tinejdžerka, da pevam neku teenage muziku, ne, izgubila bi prosto publiku koja me voli iz perioda kada sam se pojavila, koji su nekako možda naši vršnjaci, koji sad isto imaju 35, 40 plus, i vole da slušaju neku lepu muziku i dolaze na ta mesta na koja radim, ja bih njih izgubila. Zbog porodice je stavila posao na pauzu i zbog angažmana njenog supruga koji je bio profesionalni sportista, život nastavlja negde daleko. Posvetila se skroz svojoj porodici i svesno se odrekla mnogih stvari zarad većeg dobra. Ja sam se odrekla posla i tog osjećaja koji meni muzika i nastupi pružaju. Jedno 7-8 godina nisam uopšte zapevala nikad nigde. Za to vreme naravno sam bila sa njim i podizala decu i pratila njegovu karijeru. I to je u tom trenutku bilo preko potrebno, jer da nije bilo tako, porodica bi trpela. U svakom slučaju neko trpi nečeg da se odrekneš, nešto moraš da staviš na led da bi nešto drugo uspelo. Tako isto recimo i u njegovom poslu. I on se odricao kao klinac izlazaka, devojaka, odlazaka na more, odlazaka na žurke, prosto nekog normalnog provođenja vremena kad imaš 16, 17, 18, 19 godina. On je za to vreme bio po 10 sati u sali za košarku i trenirao da bi došao posle do tih nekih, na kraju i reprezentativnih nekih uloga i tako. Tako da i u tvojom poslu, u svačijem poslu nešto moraš da daš da bi dobio, tako sam ja, eto, tih 7-8 godina bila na pauzi. Bilo mi je teško, normalno, ne volim da pevam i obožavam taj moj svet, nedostajalo mi je sve to, ali sam nekako znala da ću da se vratim. Pravu snagu joj daju deca i ljubav prema životu. Trudi se da osvesti svaki trenutak kako ne bi propustila stvari koje čine sreću u životu i koje su najvažnije. Deca su ta koja me guraju, odnosno sama pomisao na njih i da sam njima potrebna mi prosto ne dozvoljava da šta god da mi se dešava u privatnom životu da utiče na moje raspoloženje i na to da ne budem prisutna
da kažem, ne fizički, fizički sam tu, ali da prosto mentalno i kao roditelj i kao njima drug ne budem tu, da mi nešto drugo zaokupi misli. Desi se naravno to na kratko, ali to ostavim onda za trenutke kada sam sama, pa kad mogu da sama sa sobom rešim malo te neke stvari. Trenutno, eto, oni me guraju napred. A dok nisam imala decu, prosto možda to je neki moj pozitivan stav prema životu i uopšte ljubav prema životu. Ja mnogo volim život i mnogo volim sve ljude i volim uopšte tu pomisao, eto, da treba da iskoristimo život zaista na najbolji način kako god možemo. Naravno, ova godina je cela, mi smo u jednom paklu, cela planeta, ali nadam se da se to završi uskoro, ali pre nego što je ova cela haos sa koronom se pojavio, uvek sam nekako, sada više ne mogu da isplaniram, niti mogu da se nadam ni dva dana unapred, ali ranije sam uvek bila prosto, ne znam, nisam vidjela razlog zašto bi sad ja bila negativna ili nešto, jer sam nekako mislila da što budeš više razmišljao kako će sve biti u redu i ti ćeš onda početi da radiš da tebi bude dobro i da ljudima oko tebe bude bolje i privući ćeš, ne znam, tu neku pozitivne ljude oko sebe i pozitivnu energiju oko sebe i to nekako, mislim da je to sve tako nekako, da smo svi umreženi u tom nekom smislu. U ljubavi nekako uliše nikada i nije, a razvod koji se desio posle 13 godina braka ju je doneo zbližavanje sa bivšim partnerom na potpuno drugom nivou i spoznaju da su zdravi odnosi nešto što nema cenu. Ja sam uvek i nešto išla to, što na um, to na drum, uvek odmah sve posle 10 minuta ja celu sebe dam, odmah su to, posle 2 dana se udajem, posle 2 dana se verim, posle 4 dana se udajem i ne znam uopšte ne mogu da kažem da sam grešila u izboru, jer naravno, mislim, sa Sašom imam dvoje divne dece. Naš brak se završio pre par meseci, mi smo od letos i zvanično više ni ne živimo ni na istoj adresi i različni smo, ali smo ostali jako dobrim odnosima. Kad kažem jako dobrim odnosima, ljudima će možda da zvuči ma jeste sad. Ne, zaista jesmo. Jer se to kod nas nekako, evo ljudi koji prate, ajde, znaju mi možda javnosti, znaju da se to nekako provlačilo malo, pa neki razvod. Već su počeli prevrći očima kao ajde vas dvoje, kao 200 puta ste se razilazili. Ali ovog puta smo definitivno nekako se i fizički razdvojili i više ne živimo zajedno i shvatili smo definitivno, obzirom da smo u godinama, da sad više nismo tinejdžeri, nismo deca i da treba da budemo, da se posvetimo tom roditeljstvu onako najozbiljnije, nema tu više zezanja. Shvatili smo da je ovo zaista za oboje donelo nam je neki mir koji nismo imali kada smo bili zajedno u braku. Mi smo bili super drugari, super prijatelji i sve to, ali stalno je bila ta neka tenzija se osjećala koja je sad više apsolutno je nema. Nešto se stalno klackalo i stalno je nekako bilo ono, znaš, klacka se i nešto je falilo. E, trenutno mislim da, obzirom kako se osjećam i kakva je situacija, da je upravo ovaj sada mir koji sam dobila, taj neki život novi koji započinjem, bio ta kapljica jedna koja je, eto, da, iznivelisala sve. Nije sreća para puna vreća, naravno. Neke žene misle da jeste, nekima se to i desi, pa im život bude Disneyland, ali ja zaista ne znam kako, uopšte nemam pojma kako. Imam nekih par drugarica koje žive zaista jedan ono fenomenalan život, koje imaju bukvalno sve što ja nemam i što ja nikada neću imati. Ali kažem, dobro, mislim, ne, ja ne znam, možda one nemaju nešto što ja imam. Tako da, ne znam šta ti kažem. Smatra da novi tehnološki svet udaljuje ljude od njihove suštine i da se u najvećem broju nameću lažne predstave sveta, ljudi i vrednosti. Ona je toga postala svesna tek nedavno kada je to osetila na svojoj koži. Ja sam uhvatila sebe u zadnje vreme da jako puno vremena gubim na društvenim mrežama. Aktivna sam samo na Instagramu i da se ne bavim poslom kojim se bavim, sigurno ne bi imala Instagram. To sam stvarno pre neki dan zaključila da
bi ga ugasila, bi ga na neko vreme, jer mi videla sam da mi onako uznemirava me često. Iako je to, kad, da kažem, onako kad pričam sa društvom, neka ako mreža za razonodu i tako, ali uhvatim sebe da potpuno besciljno šaltam prstom, da ne znam, na kraju posle 10 minuta čovjek da me pita da mu kažem šta sam videla, da mu prepričam tih 10 minuta rolanja po ekranu, ja ne mogu da kažem jer sam ja potpuno, kao da mi je mozak negde drugde, a prst rola po tom ekranu, gledajući taj Instagram, na kraju ne znam, ništa nisam ni videla, ništa pametno nisam ni čula ni saznala, samo neka gomila onako, baš nagubilane gluposti. I onda sam primetila da mi to utiče i na raspoloženje i na san, da kasnije idem u krevet, da kasnije ležem, zato što sam bespotrebno bila na internetu sat vremena pred spavanje, a onda to utiče i na odmor i sutradan se budim teže i sve. Eto, i onda kažem sebi, Bože, da li sam normalna, nikad više neću da zaspim pored telefona, ostavljat ću ga u drugoj sobi da se puni, baš me briga, kod kuće sam, ne treba mi da saznam ništa više na kraju dana pred spavanje. Tako da to je neko novo vreme u kojem smo mi, eto, tu smo gde smo, ali mislim da možemo barem na decu da utičemo da ih što kasnije uključimo u to ludilo korišćenja telefona, interneta i svega toga. Sa godinama naučimo da razlikujemo važno od nevažnog. Godine i iskustvo su i nju neminovno oblikovali, menjale i njen pojam sreće. Šta žene žele? Treba želeti, bre, samo da budeš onako baš u vinklu sa samom sobom, da budeš nekako ono, da se probudiš ujutru i da kažeš, i da uveče kad legneš da kažeš to je to, i da jednog dana, onog tamo nekog dana, kad sagledaš svoj život, da možeš da kažeš bila sam srećna, i to je to. Prijatelj emisije Globifer Forte.